Šta rašaj, koju pičku mater? Šta je bilo? Muš će bevti mater. Ljude, ti znao da sam ja osakatio čovjeka s komadom luka. Ako se pitate kako je mene Dani našao, mene mama izbasla kroz prozor dok sam bio veoma mala i Dani me našao na cesti. Priča! Ne. Sve! Oh my god, CVAR! Privet. Možda kod MS ja vidio, ne Dani. Evo, gledam sa koliko. Dani! Oh my god. Šta sam bi rekao? Evo, u klipu nikad bio ni. Nisam. Dani! Pa znate se ja pobjede talent show, je, zna se. Jel sad snimaš? Pitanje, hoću li izbaciti ove video? Nemoj. Znam se ko je ovdje profesionalac. Ko Dani? Bosanac i jebe, nisam stranac. Dovoljno je vidjeti samo ko je full shield. Odmah se zna ko je pro. Niste vi moj nivo, streamujem se živo, možda vam je krivo. Ovaj ukrivač, oče, majster nije Fortnite, ima talenat, igram u skladu. Ja pratim Danija, ko da mi je mama? Bukvalno. Odakle tebi? Kako si se? Šta ovdje? Sa launchpadu? Ma jok. Pa kako si, gliderom? Pa, imam ja glider, pa bježi, imaš launchpad, budalo. Ali ja nisam vjerovao da će mene Dani odmah da prihvati za frenda. Ja, Dani, otkud ti glider u inventoriju? Mag, imamo launchpad budalo, kakav je to bilo. E, vidi, zemljeno, pored duha mu prođe. Pa da bi uopće ne ujebijem ti. Dani, dobit ćeš svoj ljudi, uglavu samo tako. Ljudi, ja se pedam u zvonu, Ti Dani, bravo Dani. Liš, imaš. Čuo ti, jebem ti. Je davao da umru. Koji debil, druže, šta rašaj, koju pičku mater? Šta je bilo? Muš će jebem ti matije. Pazi, lejde, pazi. Ovo ide u klip. A, ovo ide u pičku matije. Išla džubre. Pazi, pazi. Oću, joj, jel, vrati sad minuta ti jebem ti krv. Aj. Gotovo. Ide gaz, Dani, ej jebi. O, kak, Dani ima aimbot, au. Dani, nastala ova pjesma grmi. Oh my god. Ne pita ništa, slučajno na public bio. Oh my... A sam mi glupo rekao sam. Znači ja sam snimio jedan video sa mnom, čovjek potpisao sa mnom ugovor na ta mjeseca, da moram snimat sa njim. Koliko će satnica? Satnica mi je 20 treninga. Pa ću onda ove kidare ovdje. A sve mi ira pogotovo za treme ispremu. Znači ranit ću vas seba, prvo ću sebe ranit. Slušajte, znači prvo ću sebe ranit ako... Ako je skrvarim, znači imat ću te sreće. Sa tupim nožem ću te, znaš čime ću se ranit, kiflom ću vas sve ranit, kiflom. Ljude, ti znao da sam ja osakatio čovjeka s komadom luka. Ako se pitate kako je mene Dani našao, mene mama izbasla kroz prozor dok sam bio veoma mala i Dani me našao na cesti. Što? Vidi, ništa. Ja ću se pojest. Nemoj. Ja ću se pojest. Jesam to opet i pucao, lahati. Rani. Sereš previše. Šta sam ja tebi skrivao? Samo sam rekao svima da... Ništa. Nisam ništa rekao. Ja moram prestati davati Dani su razloge da me... Da me zamrzi još više. Oh my god! Dani ima... Ljudi, Dani ima imbo. Ljudi, Dani ima... Treba vam še na vetica, naravno, nema problema. Zato, dobar dan, dobro što u konzum. Ne, pa ne moram dan. Molio bi jedno žvar. Oh fuck, ja zaboravio. Dobro došli u pronounci, svolite što ćete kuk... Vidi ga, vidi ga, vidi ga! Ajde, naleti. Gdje zani? Naleti. Jesi to sam za... Fuck! Dani! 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 Nabijem te na... Jesi ti podlo jedan njegov video? Oh my god! Priča! Ne. Ha! Sve! Jebote. Mi bi sa Fortnite odmah, vla. Aha, ću nekog udavit. Nemoj mene se. Nisam rekao da ću tebe, rekao sam nekog. Ajde seri badani. Sam se poklopi, budi tih, pokrij se hladnom dekom, lezi spavaj, šuti. Što vas zvojica radite to? Ja glumim pingvin. Pingvin. Ja glumim retard. Man to ne moram glumit. Never gonna give you up. Level... Mlim. Ovaj nešto je rekao za 24... 47. Ako ovo snimaš, ne da ti, ne da... E, sluša, ako ovo snimaš, ako ubaciš ovo video, dobite kuću da opšte. Sluša, ako... Moli... Ma
Slušaj ba, ako, slušaj ba. Slušaj Dani, ako ponovo vidi. Kako ti mu izbadiš, čovjek dopču otkaz pa. A dobro, ide, dobijem otkaz, nisam ništa izgubio. Zaposliš te jako sad. A još sam ba, radni staž gubim je dobro te. Imat ću radni staž kod mene, bez plate. No lik, ja dobro meć penzi makar. Znavaj što bombe baca, ali ti to baca? Ja, konju. Kaj ko baca? Kaj će da će me neko što sam trekao, ti me ne slušaš. Troje ih ima, ej. Mrta. I taj ga mogu dobiti shoutout. Ne, koga? Ne, pišta. To je ovo jebote pišta. Jadan, ovo mi je 5. Evo. Ja si idem ubit. Napravim je plan. Ovo sam može kontroler pomoći. Može govno. Ne može ni to. Još ti mene presjeti bala Dani. Ne no, ajko, ja imam fobiju, daj kula, fuck off. Nemoj prema meni, nemoj prema meni, nemoj. Ovo ne možeš kakat na meni. Čekaj, sad ću. Imam jetpack. Koji će meni kurac zvaće? Divo kretina. Neba kretina, nemoj na mene. Pa što na mene, jebim ti. Jebim ti. Sad će mi to vidjet. Dola sam vam, sad ćete jebat, dola sam. Šta da sam se? Boga, jeba, ota, ota, ova gada, ova gada, ova gada. Aaaa, ota, ota, jebim ti, Adami. Vidi, mene voli. Opet, a me voli, a me voli. Da, na tebe skači. Što me voli, sve me poljubi. Sam ga sad tu, ono, pored sivog AR. Oh my god, sivi AR. Opa, vidi. Blokaj. Što uvijek ja moram biti osoba koja pogine? Pik. Zato je to pikvala.